Ausgezeichnete Plan, Herr Sul, prepuštam Pašiću. Bravo, bravo. Vrlo mudro. Ako vi odobrite, Herr Schilling, ja bih pokrenuo akciju. Koliko danas? Samo langzam, Herr Mustafa, samo langzam. Ne budite bivol. Ništa ne smemo da radimo dok Berlin ne kaže da. Dok Berlin ne digne rampu. Čekat ćemo. Što ti radiš tu? Nemojte da brinete. Znam čoveka, garantujem za njega. To je naš Janez. Janez? Vaš? Da, on je Slovenac, ovdje radi. Janez? Ako on Janez, ja sam gatački oposun. Šta znači gatački? Sestrisku, Turbiću da pozne Adra. Dobar. Šta radite, vas dvoje? Alo, šta ima? Oj, šta ima? Ima promenada tvojih prijatelja, fašista, eto šta ima. Hajde, mala prdaj, su bili Schilling i Mustafa ovdje? Jesu, gazda, bio je Durbić i našao. Hajde sad, razguluto odavde imam nekog posla. A gdje ćemo? Šta ja znam, gdje ćeš? Idi, kupuj rupe za eksere, hajde. Rupe za ekseri. Idi tamo u mehanu, skupljaj suđe i mrkvu čisti. Misliš naranđu, gazda? Site kad ti kažem. A ti, do Begove džamije da mi kažeš koliko je sati na sahat kuli. Da, evo, skoro je 7. Ko te pita 100 sata? Do Begove džamije hoću vrijeme sa sahat kule. Aj, ovo je neki ters. Samo da znaš, neću ići u Zagreb. Ići ćeš ti u Zagreb, budi siguran da ćeš ići u Zagreb. Dobram jaknu. Šta ja? O kakva jakna? Trešnje obeharale po Sarajevu, ona traži jaknu. Moj! Ljudi moji, ima ove kraja, ljudi moji.